Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ću da napravim jednu predivnu brzu pogaču, pa brža ne može od ove, ali ona najslađa što smo jeli nekad kod naših baka, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Stavit ću samo 100 ml mlakog mlijeka. Ovdje imam 8 g suvog kvasca i jednu kašičicu šećera. To nam je potrebno samo da bi kvasac nadošao. Dodajem 100 ml ulja. Ja koristim obično suncokretovo ulje ovog puta. Dodat ću 2 jaja, jer je ova pogača puno lepša ako se doda jedno jaje, 2. Slađe je. Brašno. I so. Jedna kašičica. Još malo brašna. Ću da dodam ovdje nekih 150 do 200 ml mlake vode. Jer ja pravim onu veću pogaču domaću, u veliku tepsiju. 200 ml mlake vode. A kako je lepo, ja tako volim prvo da varjačom dobro ulupam testo, a onda da dodam i da lepo zamesim. Testo uvijek zamesim onako da bude mekše. Ja sam ovdje odvojila 650 g brašna. Dodat ću sigurno još 50, tako da 700 g. I sad, pošto je testo suviše mekano, ja volim na sto ovako da lijepo odradim testo i da ga pustim samo 10-15 minuta da odmori. Znači, ovo je ona pogača bez puno čekanja. Tako da je fina za doručak, za večeru, ako vam se jede domaća pogača. A verujte, ova je kao duša. Ovo je ona pogača bez puno muke i ukrašavanja. Dobijemo pravu onu, kao kad smo jeli na selu, kod baka, kod naših majki. Evo, testo je lepo umešano, jako je mekana. I sad ide u vanglicu na 10-15 minuta. To je sasvim dovoljno da samo malo naraste. I onda ćemo da je razmesimo. Jako brza pogača i fina. Meka kao duša. Testo je naraslo. Spremila sam ovu tepsiju veliku. Stavila sam malo ulja i sad ćemo lijepo ovako da je podmažemo svud okolo. Evo testo kako je fino naraslo. 15 minuta samo je stojalo. Jako je lijepo. Premesim i rastanjim je tanko, onoliko koliko je velika tepsija. Dodatno je lijepo rastanjim onoliko koliko je tepsija velika i pustimo je da naraste, da lijepo popuni ovo sve praznine. Ali pre svega ja je ovako sitno izbockam, baš dosta viljuškom. Premažem je sa malo ulja, stavim da naraste nekih 10-15 minuta i pečemo je na 220 stepeni. Ja prvo uključim na jaču temperaturu, a onda smanjim na 200. Jedna fina, brza pogača da zamiriše kućom. Ništa nam ne treba. Stvarno, ova pogača, samo ona može da se ručka. E tako, sad ću da je pokrijem krpom i da stavimo samo 10 minuta da naraste. Evo, pogača je gotova. Pogledajte kako je lijepa. Stvarno, predivno miriše. Pekla sam je tačno 25 minuta, da znate. Samo malo da se prohladi, a onda ćemo da izlomimo. Pogača je vrela, ali ja moram stvarno da je slomim, zato što mi volimo vruću pogaču, nikako hladnu. Pogledajte vi ovu lepotu. Ona se puši, kao što vidite. Jedna lepota. Tako je lijepa, ukusna. Pa nema ništa lepše, verujte mi. Od domaće pogače.
Evo, kao što vidite, ja sam pripremila malo domaće masti, paprike, so i samo uzmemo lepo ovako, kao kod naših roditelja, kod naše bake. Samo malo masti, malo paprike, može so, ko voli, ko ne voli. I to je to. Specijalitet. Domaći. Evo kako je lepo dozdo. Kao dušo. To je jedna od najbržih pogača koje moja majka priprema već godinama. To je recept od moje majke. Spremamo je jako često i kad nam dolaze gosti ovako za nas, kad nas mrzi da odemo do prodavnice po hleb, uvek je slađe da napravimo ovu pravu domaću pogaču. Ja se nadam da ćete da probate ovaj recept i da napravite vašoj porodici. Pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.